Zdravo svima! Dobrodošli na kanal Šta za ručak. Danas pravimo postne vanilice sa orasima. Pripremimo sve što nam je potrebno, pa u vanglicu stavimo 250 g margarina sobne temperature, 60 g šećera u prahu, 1 vanilin šećer. Mutimo dok ne postane penasto. Dodamo 200 g mlevenih oraha. 400 g brašna dodajemo postepeno. Masu izručimo na radnu površinu i mesimo još malo. Razvučemo oklagijom testo debljine 5 mm. Čašicom ili modlicom vadimo kolačiće. Ređemo ih u pleh na papir za pečenje. Ostatak testa ponovo premesimo. Pa čašicom vadimo kolačiće. Pečemo ih na 180 stepeni 10 minuta. Otprilike kad počnu da mirišu, vadimo ih iz rerne. U tanjir sipamo 50 g šećera u prahu i 1 kesicu vanilinog šećera i izmešamo. Kada se malo prohlade, spajamo džemom po 2 komada. Koristimo džem po ukusu. Sada smo koristili džem od kajsija i džem od šljiva. Sada vanilice valjamo u šećer pa ređamo na tacnu. Ako vam se dopao ovaj recept, lajkujte i zapratite kanal. Prijatno!